Evo prilike da kažemo sada šta to za vas znači i kako je uopšte došlo do ove nagrade. Verujem da se u vašem kabinetu jako vredno radi tokom čitave godine. Radi se ne samo u našem kabinetu, nego uopšte i u ovoj školi. Ovo je naš hram znanja. Zaista je zadovoljstvo raditi sa mladim ljudima. Književna olimpijada to je jedno novo takmičenje koje organizuje Društvo za srpski jezik i književnost. Zadovoljstvo je raditi od prvog razreda sa decom koja žele da radi. Vidite i sami, ova učionica je prepuna učeničkih ishoda. I kada vidite da učenici žele, onda je zadovoljstvo mnogo, mnogo veće. A naročito kada osvoje nagrade i kada se aplaudira i učeniku i školi, onda profesor dobija jedno dodatno nadahnuće da nastavi da radi i da naravno očekuje mnogo, a na taj način i kriterijumi budu mnogo i veći. Zapravo tu je ta osnovna motivacija u učenicima. Jeste, učenici vas motivišu. Oni toliko rade koliko mi i želimo da radimo. Ponekad učionica bude i pozorište, ali u tom pozorištu nema pauze. I onda se vi osjećate zaista na krilima učenika.